Ok, ovo je trebalo da bude razgovor utroje, ali u stvari on jeste glavna zvezda ove priče. Ako neko u 21. veku u zemlji Srbiji, u globalnom urušavanju svih vrednosti, obrazovanja i trke za parama, uspe da napravi od sebe najpopularnijeg u regionu profesora hemije, uzdanicu mnogi dece koji nisu njegovi neposredni učenici, a gledaju ga preko YouTube-a da im objasni tu taj strašan bauk koji se zove hemija, onda zaslužuje svu pažnju. Zaslužio je i nagradu za najboljeg edukatora koju dodeljuje udruženje Živojin Mišić, najpopularniji profesor hemije na ovim prostorima, Jovica Plavšić iz 10. Beogradske gimnazije. Dobro jutro. Dobro jutro. Čestitam na ovom izboru. Što ste skromni? Pa ne znam, malo sam se zbunio sad, ne znam o kome pričate u ovoj najavi. A jel vam deluje kao da ste vi? Prepoznajete neki element? Ne. Jeste profesor hemije? Jesu. Jeste popularni? Voljeni. Aha, to je razlika. Voljeni ste, zato se niste prepoznali. Da, da. Kako je došlo do toga? Da predajete bauk od predmeta u inače teškoj gimnaziji i da sve funkcioniše dobro? To potiče iz moje gimnazije kad sam ja imao problem sa hemijom. I ne znam, u prvoj godini jedinica dvojka, u drugoj dvojka, u trećoj trojka i u četvrtoj četvorka. I onda skapiram da ja samo mogu napredujem na tom polju. I evo, tu gde jesam. Dobro ste to rekli. Stvarno, kako ste odlučili da upišete hemiju? Od jednog mladog, energičnog čoveka očekivalo bi se da mora da bude neki menadžment, neka brza zarada, a vi odete u prosvetu. Zašto? Pa nije bila prosveta prvi izbor, nego je bila priča da vidim nešto što me zanima i što negde mogu najviše da napredujem. Iskapirao sam da je hemija skroz logična i da ću najmanje morati da bubam, ako mogu da iskoristim. Stvarno? Hemija se ne buba? Mislim, pitam samo. Pa kako to ne? Pa jeste gledali YouTube-ka? Imam informacije da jeste gledali. Jeste, da. Zato što moje dete vas gleda i mnogo i deci, mnogim ljudima, mladim pomažete tako što prate vaša predavanja. Ko je tajna razumevanja hemije? Pa ništa, sve je logično i samo da pratimo neki sled. I kada oni imaju sve popakovano u glavi, tamo gde treba, onda je najmanji problem učiti. Onda žele i više da uče. Znači, samo ne mogu veliki broj informacija da primaju, da memorišu, jer to posle ispari. Ovako, kad to ima neki sistem znanja, a to se trudim da napravim, onda to nikakav problem. To je zadovoljstvo učiti i raditi sa takvom decom. Nikakav problem i hemija. E, sad sam čula sve. Dok gledamo Jovicu Plavšića kako radi na beloj tabli u gimnaziji Mihajlo Pupin. Pridružila nam se u studiju Tamara Mihajlović iz udruženja Živojin Mišić. Tamara, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Zašto ste nagradili Jovicu? Jovica je... Šta ste prepoznali kod njega? Jovica je inovativan. Jovica je neko ko je kreativan, neko ko zaista ima dobar odnos sa učenicima i neko ko svoje učenike gura, da kažemo, napred. Znači, u svem onome, da kažemo, što učenici misle da mogu, Jovica zna da oni mogu još korak više ili da kažemo još 10 puta više i zaista on sa svojim učenicima ostvaruje zaista velike rezultate. Zašto udruženje Živojin Mišić baš nagrađuje profesore? Cilj ovog projekta, Najbolji edukatori Srbije, je bilo da mi prepoznamo, ohrabrimo i nagradimo učitelje i nastavnike koji obrazuju našu decu. Želeli smo na neki način da kažemo društvu, da obrate pažnju na da kažemo, učitelje i nastavnike koji su zaista suština našeg društva, zato što oni oblikuju društvo sutradan. Od njih sve počinje. Upravo tako. Od njih sve počinje i oni sutradan učenike izvode i oni bivaju određeni, da kažemo, ljudi. Ko je konkretno nagrada? Jel imate neki financijski ili samo moralni podsticaj? Naravno, da pohvalimo udruženje, naravno. Tako, tu je u pitanju titula i nagrada. Nagrada iznosi 100.000 dinara i ona se može iskoristiti u profesionalne svrhe. Isto tako, učitelji i nastavnici dobijaju i svoj privatni deo koji iznosi od 40.000 dinara. Pitam to zato što on neće da monetizuje svoj YouTube kanal. To je prvo što sam ga pitala, kaže da ga to i učenici pitaju. Vi nećete od svoje popularnosti, ja bih rekla, vi biste rekli ljubavi da pravite profit? Pa ne znam, zaista ne bih volao da sada neki učenici moji u školi gledaju to i da ja zarađujem zato što oni to gledaju. Tako da malo mi je to besmisleno. A jeste se pokajali ikad što ste ušli u prosvetu? Ne. Znači, to mi je možda i najbolja odluka u životu.
Šta je? Stvarno, pa, sama ta energija i ta povratna informacija od učenika mi je dovoljna da se ja napunim ono, da sve loše što se desi... U životu, se, da. Nisam neki pesimista, ali možda se i tešim da škola to sve pokrije. Znači, ona škola je mesto gde sve funkcioniš. Pa to tako i deluje kad mi vas posmatramo na YouTube-u. Živojin Mišić bi se sigurno kao neko koji je u obrazovanju zahvaljujući dostigao od običnog siromašnog seoskog deteta stvarno zvezdane visine, tako složio, tako verujem, sa vašim izborom. Niste tako iz Valjevskog kraja, možda? Yes. Šalite se? Ne šalim. Odakle? Iz Valjeva. Baš iz Valjeva? Da. A jel to sad bila protekcija zbog Mišića? Nije, da bude još neki Valjevac ili... Ne. Taj ja sam. Ovo nisam ni ja znala. Ali mora raditi u nešto, nema priče. Šta upisuju najčešće vaši učenici? Medicina, fon, ETF. Matematika i hemija se polaže najčešće na prijemnom. A jel se neko opredelio za hemiju zbog vas? Baš za hemiju? Ne znam da li je zbog mene, ali hemiju se... Pa i učenica bivša koja me prijavila na ovaj konkurs, Jelena Spasić, to sam saznao kasnije, je bila je treća na listi na Hemijskom fakultetu ovde u Beogradu i u Sloveniji upisala i na kraju je, sad je daleko, mislim nije mnogo daleko, Slovenija je blizu, ali i pritom je ta devojčica, da kažem, najveći drug u generaciji. Sjajno. Piše pesme, trenira fudbal, svi je vole i kad mi je javila da me prijavila, da. Znači stvarno me to dirnulo jer volim svoje đake, a ona je među najvoljenijim, tako da eto, no sad ponavljam, to nije popularno, nego voljeno. Znači, dobro ste to rekli, da. I ja bih jako voljela da... Na YouTube kanalu profesora Jovice Plavšića, profesora hemije, malo naučimo i to šta se voli. Mnogo hvala što ste ipak stigli do nas jutros. Možemo mi da se vidimo ponovo, Jovice? Mislim da nam dođete u studio. Može. Da ukladimo malo te voljenosti vaše, dogovore, nepopularnosti. Dogovore. Hvala. Jovica Plavšić, najbolji je edukator u Srbiji po odluci udruženja Živojin Mišić, kojeg je među svim brojnim kandidatima prepoznalo kao onog koji na dobar način određuje prve korake u životu mladih ljudi u Srbiji. Idemo sada do zimske